Dragoslav se nikada nije požalio na nemaštinu, iako živi u kući u kojoj sve osim zidova nedostaje. Njegove dane provedene u siromaštvu ulepšali su Deda Mraz i ljudi velikog srca. Ti znaš, izvali ovo je poklon od mene. Hvala. Ali nije samo to. Da. Imamo još nešto za tebe. Šta ima? Televizor. Televizor. Da. Dok su njegovi vršnjaci za novu godinu poželjeli igračke i mobilne telefone, devetogodišnjem Dragoslavu želja je potpuno drugačija, da ima jednu kozu i dve ovce. Želja mu se ispunila. A koza je najlepša, ili da? Da, i kozi. Vidite da. Obož, koža. Ovako, koža, ne može pjeni, sad. Kaži da sam ja Deda Mrazi. Deda Mrazi, Deda Mrazi, koža. Vidiš to je. Dede, kako ovo ima? A ima, vidiš. Ima i to, ima. Mnogo su ti lepe ovce. Mnogo. Ali mogu ja da očekujem jedno jagnje kad bude poraslo? Pa i mogu se i da dođeš. Deda Mraz dolazi za jagnje. Dobro. Dogovoreno, baci pet. Od smrti oca Dragoslav nije išao u školu, udaljen u 15 km od njegovog doma. Od kada mi je muž preminuo, sin nije išao u školu, nije imao kako. Ali će sada krenuti zahvaljujući opštini Ivanjica, koja je obezbedila vozilo i sigurna sam da će nam život biti lakši. Pomoć porodici Milojević pored humanih ljudi pružila i lokalna samouprava. Doterana je kompletno nova soba koja još uvijek nije namještena. Stolica, računar, ormar. Doterano je mnogo hrane, mnogo garderobe i mislim da će Dragoslav ovu zimu provesti bezbrižno. Pored sigurnog prevoza do škole, Dragoslav će uz pomoć lokalne samouprave i humanih ljudi dobiti dom kakav zaslužuje.